Pratite informativnu emisiju danas. Posle uspešno sprovedenog međunarodnog tendera izbora izvođača radova inostrane kompanije Veolia pre nekoliko dana, usledio je i potpis ugovora između Ministarstva za finansije, Ministarstva za ekologiju i krajnjih korisnika, to jest grada Kraljeva i javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo, o realizaciji projekta postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tim povodom gost informativne emisije danas je Aleksandar Protić, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Dakle, veliko nam je zadovoljstvo što je upravo na Svetski dan voda razgovaramo o ovakoj važnoj temi, o ovako važnom projektu kako za naš grad, tako i za Kraljevački vodovod. Šta podrazumeva ovaj projekat i koja je vrednost projekta? Tako je. Danas je Svetski dan vode. Hvala vam na prilici da ga i na ovaj način obeležimo. Taj resor koji tako nemilice trošimo, a koji život znači, bit će jako, jako cenjen u budućnosti. Ako ne preduzmemo sve na vreme da ga pametno, racionalno i kako treba koristimo i da prirodi na ovaj način ga vratimo u onom stanju koje je ne šteti, imat ćemo problem. Prečistač je tu, dobra vest za Kraljevčane. Posle 10 godina muke, projektovanja, izrade tehničkih dokumentacija, Ministarstvo finansija preko svoje jedinice za ugovaranje raspisalo prošle godine međunarodni tender, izvođač i projektant je izabran, rekli ste lepo, to je firma Veolia, čiji zadatak je da u narednih godina isprojektuje to prostojenje u skladu sa potrebama grada Kraljeva, a u naredne 3 ga i izgradi. Sredstva su obezbeđene iz evropskih fondova IP17 i 85%, a grad Kraljevo je, odnosno Republika je obezbedila preko nadležnih ministarstva 15%, što će reći da budžet grada Kraljeva to apsolutno ne košta. Grad Kraljevo i JKP Vodovod imaju obavezu da budu dobri domaćini, preuzmu na staranje i rukovođenje tim postrojenjem i na taj način zaštitimo i naše vode, a samim tim i nakon prerade i naše reke. Samo eto da pojasnimo našim gledalcima šta konkretno ovaj projekat znači za grad Kraljevo, za našu reku Ibar, prosto da i oni budu malo upućeni. Znači da će uz apsolutno poštovanje svih ekoloških standarda, kako naše zemlje, tako i Evropske unije, sve otpadne vode biti usmerene na prečistač gde će imati tretman i kao takve ponovo vraćene u naše reke u stanju i nivou koji apsolutno ekološki je ispravan, odnosno neće štetiti, što naravno mnogo znači u ovom vremenu kada znamo i sami da smo prisutni i klimatskim promjenama i zagađenjima svakojake vrste. Tako da uz kolektorsku mrežu, to moram da napomenem, da taj tender nije uspešno završen. Naša pretpostavka je da je to zbog poremećaja cena na tržištu usled svih ovih dešavanja koje nas prate zadnjih par meseci. Tim drugim lotom, kako ga oni zovu, predviđeno je da se rekonstruiše i naša kolektorska mreža, da se sve to usmeri na prečistač i da se uspostavi jedan sistem koji bi ispunio sve ekološke standarde. Što znači da će i naša reka Ibar biti mnogo čistija? Tako je. Gde će se graditi prečistač? Prečistač lokacije Sijaće polje, takozvano divlje polje, na lokaciji gde je i naš trenutni zastareli prečistač. Vi ste pomenuli, dakle, negde je rok 3 godine, je li tako? Tako. Kada tačno možemo da očekujemo, ukoliko naravno ne bude nekih problema? Ovaj projekat je zasnovan po principu ključ u ruke. Znači, izabrani ponuđač je u obavezi da isprojektuje, obezbedi sve dozvole. Za to je otprilike potrebno godinu dana. Nakon tih godinu dana krećemo u izvođačke građevinske radove za koje je potrebno otprilike 1,5-2 dana. Probna faza 6 meseci, tako da otprilike u narednih 3,5 godine, ako ne budemo imali nikakvih problema, prečistač bi trebao da bude u funkciji. Svakako lepa vest za građane Kraljeva. Hvala vama na ovom gostovanju. Želim vam puno uspeha. Hvala vama na pozivu.